nekada odsečen javor ponovo daje svoj novi život. Pogledajte kako je on lepo krenuo sa strane, ide ovim pravcem, savija se tu u tom delu, pušta korenje i raste. Evo, pogledajte, on je već ogroman, a pokazat ćemo vam da je on i živ. Evo, pušta nove listove. To vam je domaći javor ili popularno zvan klen. Evo, preći ćemo sad i sa ove druge strane. Pogledajte. Evo je to čudo prirode. Jako zanimljive varijante priroda može da napravi. Mi smo upravo pronašli takav jedan primerak. Sa prelepim listom. Pozdrav dragi prijatelji, vidimo se uskoro.